Ljudi sa kojima možeš da se sukobiš, koji mogu da te izdrže. To su ljudi za kojima čovek žudi, jer svako za sebe misli da je pretežak i da će, ako kaže drugima šta ga muči, taj teret biti pretežak za njih i da će ih slomiti. Zato ćuti. Skrivanjem svojih osjećanja on misli da ih štiti od sebe, ali zapravo ta zaštita drugih od sebe kvari odnose. Problemi su neprijatni, ali oni se ne rešavaju ćutanjem. Zato je Rocky zahvalan Adrian, jer je on pokazao svoje zube, svoju slabost, svoje nesigurnosti, a ona se nije ni pomakla. Pokazala mu je ne samo da može da stoji, nego da mu bude podrška i kada on sebe više ne može da drži.